I dobrodošli u novi video na kanalu Rode HD. Ovom klipu idemo nova lekcija ova škola, ono se uči što je fizika. Dakle, ovo je hidrostatički pritisak. Pa da počnemo. Hidrostatički pritisak je pritisak mirne tečnosti na dno suda ili na sloj tečnosti ispod posmatranog stuba tečnosti. Da bismo izveli formulu za hidrostatički pritisak, posmatrat ćemo vertikalan sud čiji je normalan presek pravougaonik stranica a i b u kojoj je nasuta tečnost gustine p. Zamislimo presek tečnosti na dubini h, težina tečnosti iznad tog preseka q, kao i svaka druga sila, deluje na tečnost ispod te dubine, to jest na površinu s, koja je jednako ab. Zapremina posmatranih tečnosti iznosi V je jednako ABH, jednako je SH. Ovaj pritisak se naziva hidrostatički pritisak tečnosti na dubini H ili hidrostatički pritisak stuba tečnosti visine H. Vidimo da je hidrostatički pritisak zavisi od dubine H, gustine tečnosti P i ubrzanja zemljine teže G. Porast hidrostatičkog pritiska sa dubinom tečnosti i gustinom tečnosti lako se može proveriti jednostavnim eksperimentima pomoću dve jednake epruvete sa jednakim elastičnim gumama na dnu. Naspijemo prvu epruvetu A tečnosti do nekog nivoa, a u epruvetu B sipajmo polako istu tečnost. Primetit ćemo da je pritisak u epruveti B manji sve dok je nivo tečnosti u njoj manji nego u epruveti A. Pritisak se izjednačava kada su nivoji tečnosti jednaki. Kada u dve jednake epruvete naspijemo dve različite tečnosti do iste visine, na primjer alkohol i vodu, više će se stegnuti gumena opna ispod gušće tečnosti, u ovom slučaju voda. Lako možemo pokazati korišćenjem različitih epruveta da hidrostatički pritisak ne zavisi od širine suda, odnosno količine tečnosti u njemu, nego samo od dubine. Nakon uspostavljanja ravnoteže slobodne površine tečnosti u svim sudovima će ponovo biti na istom nivou u odnosu na horizontalnu podlogu. Zaključujemo da u ravnoteži slobodna površina tečnosti ima istu visinu u svim spojenim sudovima. Obnavljanje. Što je hidrostatički pritisak? To je pritisak mirne tečnosti na dno suda. Kako se taj pritisak drugačije naziva? Naziva se hidrostatički pritisak tečnosti na dubini H ili hidrostatički pritisak stuba tečnosti visine H. Šta će se desiti ako sipamo iste tečnosti u različite epruvete? Nivoji tečnosti su jednaki. A kada u dve jednake epruvete sipamo različite tečnosti, više će se stegnuti gumena opna ispod gušće tečnosti. I što možemo pokazati korišćenjem epruveta? Hidrostatički pritisak ne zavisi od širine suda, odnosno količine tečnosti u njemu, nego samo od dubine. Eto, to je bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!